Ja sam Srećko Šojić, predsjednik stranke Zdravog razuma. Nažalost, gospodine Šojiću, koalicija je velika, tako da je potražnja daleko veća od ponude. Ministarstva su skoro razgrabljena. Da vi to stavite na bajonet, na kolac naticao. Samo se kjećete, koliko može da se dobije na sudu? Može i doživot. Vi ste na televiziji optuženi za ubistvo, da ste uzmekali neku babu i tako dobili ovu kuću. Pa to je za doživot. Tu sve lepo piše. Sekirice, šta je to? Je li to neki ritual? Objasnite mi, ja ne znam. A ja na vašu sliku u vaš lis izgledam ko mesar, ko kasapin. Šta ti? Pomoć, jel? Ovamo! Šta ćeš, boj? Njega! Spog! Njega! Ide! Zašto ja plaćam ovoliko obezbeđenje? Zašto plaćam ovolike kamere? Ovolike laserske zrake? Ovdje može doći ko hoće! Pod hitno da mi nabaviš jednog Rottweilera. Koga? Rottweilera. U stvari dva će mi nabaviš. Ćeš da uzmem ovaj fem za kosu, pa da ga uključim u struju da ti ga malo bacim u kadu, a? A što je ustaš na jednu kadu, Gorinje? Da te utepa struja kroz tu vodu, kad grom neće. Sve je gore od crnjih. Ovaj Ćirko je stvarno mason. Pa da, priznao mi. Znate šta drži u ovoj čepići ovde? Mirišljavi tunčići. Jednoroze kutiče. Mirišu. Streljat ćete, Pantiću! Ja sam nevin!